Balkan pijac Mitar Palikuća ponovo je sa velikog takmičenja doneo medalju. Na evropskom prvenstvu koje je prošle nedelje održano u Švedskoj, Mitar je u klasi T5 u finalu izgubio od Nemca Valentina Bausa. Još jedan veliki uspeh i još jedno bravo zasluženo za Mitra koji je gost, kao što vidite, jutarnjeg programa. Dobrodošli. Bolje vas našao i pozdrav vama i vašim gledalcima u jutarnjem programu. Medalja je tu, oko vrata, gde i treba da bude. Učinak naše reprezentacije, 2 zlata, 4 srebra za svaku pohvalu. Kako je bilo na samom takmičenju? Pa jeste veliki uspeh. Da kažem, ponovili smo sa prošlog evropskog šampionata iz Slovenije. Pa, kao i uvek, nije lako igrati na velikim takmičenjima, ali eto, nastavili smo kontinuitet i uspeli opet da se vratimo sa 6 medalja. 4 pojedinačne i 2 ekipne, kao što ste rekli. Da li na samom takmičenju imate prilike da se sretnete, da se malo družite, da podržavate jedni druge, ili je raspored vrlo gust, naporan i svako nekako na svom terenu? Pa jeste, kad se nastavi sa dobrim igrama i da kažemo dođemo do kraja, vrlo malo vremena imamo za neka druženja. Moramo dosta da odmaramo, da se skoncentrišemo i naravno da odigramo što bolje. Tako da, iskreno, prijatelji kada pitaju jeste li šta videli, na primjer, bili smo gore u Švedskoj, u Helsingborgu. Video sam teren i smeštaj. Dosta sala i vrlo malo okolo da izađemo i da vidimo kako grad izgleda. Kada ste počeli da igrate stoni tenis? Kada ste doživjeli nesreću i u kom trenutku ste se opredelili baš za ovaj sport? Pa, nesreću sam imao 2001. godine, 15. augusta je baš sada ove godine bilo 18 godina. Sa stonim tenisom počeo sam negde 2006. da kažem rekreativno i pre svega zbog sebe, zbog svog zdravlja, da budem što aktivniji, da ne provodim dosta vremena u kući. Je li vam to zalečilo duh, zaista? Pa jeste, mada ja sam od malih nogu sportista i pre povrede sa, da kažem, se bavio fudbalom, tako da mi je to dosta pomoglo da, kažem, nastavim i da prebrodim, kažem, ovu nesreću. Šta vam je bio najveći izazov kada se nesreće dogodile, kada ste shvatili da će vaš život od tog trenutka pa nadalje zaista biti potpuno drugačiji? Pa jeste, bilo je teško, da kažem, pošto sam bio dosta aktivan i kroz taj sport i, ajde da kažem, na poslu, bilo je teško, ali uz pomoć prijatelja i porodice uspjela sam to da prebrodim i posle, da kažem, 2-3 godine rehabilitacije i oporavka, moram da kažem da sam uspjela da se vratim u te neke normalne tokove života. A čime ste se bavili? Ima ljudi koji ne znaju koliko ste aktivni bili, recite mi. Pa pre svega, kažem, fudbal, rukomet. Da, da kažem. Imao sam afiniteta za ostale sportove, tako da i stoni tenis. Sportski duh je bio tu, od uvek. I onda vam je to bio način da prebrodite brojni izazove. I da li danas za sebe možete da kažete da ste čovek koji je i pri ruci porodice, imate 3 dece, i da ste im podrška i oni vama, i da li vam priznaju da ste im velika inspiracija? Pa jeste, naravno. Trudim se da dam taj neki primer i, kao što ste rekli, ostvario sam se 3 zlatne dečice, velika podrška supruge Milice, prijatelja iz privatnog i sportskog, da kažem, života. Imamo veliku podršku, znači stvarno dosta ljudi. Ja sam inače rodom iz okoline Šapca. Evo, već 8 godina živim u Novom Sadu. Šta da kažem? Kako je živjeti u Novom Sadu? Pa lepo, prilagodili smo se, da kažem, tom životu. Je li infrastruktura na zadovoljavajućem nivou? Da li možete vaše dnevne, bar one željene obaveze, da završavate onako kako biste hteli? Pa jeste, moram da kažem. Novi Sad je dosta prilagođen osobama sa invaliditetom i naravno kao u cijeloj državi menja se ta svest i poboljšava se sve i bolje i bolje taj pristup, da kažemo, zgradama, tim institucijama državnim. Šta da kažem, treba vremena verovatno, ali eto. Sada da vas pitam šta je najveći izazov u svakodnevnom životu, šta biste rekli? Najveći izazov? Pa, ne klonuti duhom, nema te prepreke koja ne može da se pređe. Šta da kažem, I onda tako i na teren. Pa jeste, naravno.
moram opet da pomenem veliku pomoć imamo od Republike Srbije, od Ministarstva za sport i omladinu. Tu je platforma Šampioni svaki dan. Znači, imamo stvarno... Ima ko da vas čuje. Čuje i dobre uslove, naravno. Tu ste vi mediji, stvarno ovih zadnjih, da ne kažem zadnjih, ali... Intenzivnije poslednjih par godina. Intenzivnije se pojavljujemo i stvarno... Niste tu bez razloga. Zaslužili ste svu pažnju medijsku, ne samo zbog uspeha koji postižete, već zbog toga što nam stvarno jeste svima inspiracija. I eto, kad smo otvorili tu temu, red je nekako da pomenemo i naše ostale reprezentativce i njihov učinak. Ana Pravulović osvojila srebrnu medalju u klasi T2. U srpskom finalu u klasi T4-5 igrale su Borislava Perić-Ranković, koja je osvojila zlato u meču protiv Nade Matić i u ekipnom takmičenju na ženski tim odbranio evropsko zlato. Naša muška ekipa u klasi T1-2 osvojila srebro. Veliki pozdrav za sve njih. Velika podrška, svi, jedni i drugima. Naravno, da, da kažem, jeste to pojedinačni sport, igramo i ekipno, ali timski duh je... Čujete se u toku dana? Da, da, da. Pa nekako razmenjujete iskustvo. Kako lakše preko prepreke. Da. Kako su nam vama planovi, pa i nama zajedno sa vama? Verujem da ćemo se ponovo videti, najaviti neko naredno veće takmičenje. A ko je ono? Pa, sada treniramo manjim intenzitetom, malo... da kažemo, sabiramo utiske. Sljedeće godine su te paraolimpijske igre u Tokiju. Nadam se da ćemo se, da kažem, nas što više plasirati. Beba i Nada su, da kažemo, sigurne. Ja sam tu na granici i nadam se ove dve devojke, možda još jedan saigrač, da kažem, stvari dvojica, uspeju kroz kvalifikacije i preko rang liste da se kvalifikuju i nadam se da ćemo otići u Tokiju u što većem broju. Da li ima nešto što ste zamerili sebi na ovom takmičenju što biste voljeli da popravite? Pa, moram da kažem, pošto su iza mene 4 bronze sa prethodna 4 evropska šampionata, stvarno je ovo za mene jedan veliki iskorak i uspeh. Sigurno da imam tu malu blokadu, verovatno, da bi došao do tog cilja, da kažem, do zlatne medalje. Uvek govorim, da kažem, za moju koleginicu Borislavu Perić-Ranković, ona ima taj neki drive da dođe do kraja, pa da kažem probaću. Pa eto, očigledno ide dobro, malo po malo. Broza, srebro, zlato, po redu. Pa jeste, da. Samo da je, naravno, da svi budemo živi i zdravi i lagano, pa vidjet ćemo. Pa u dobrom raspoloženju da idete na takmičenje. Naravno, naravno. Hvala najlepše na ovom gostovanju, još jednom čestitam i hvala. Hvala vam. Na inspiraciji pre svega, pa onda i na svemu drugom.